za novinare koji leti traže razgovore koji su hiti, koji su interesantni, obično ovako u kafićima se pronađu pravi sagovornici. Mihajlo Mitić ovih dana u Beogradu, član je stručnog štaba kadetske reprezentacije, Laza Rašić je kući, njega smo čekali, evo, dobre informacije da smo ga dočekali, tako da ovde u jednom od pirotskih kafića ćemo malo popričamo. Mihajlo, najpre ti s reprezentacijom, ali pretpostavljam da si u kontaktu sa ljudima iz kluba i samim tim što je Lazar ovde, pretpostavljam da su razgovori počeli u pozitivnom smislu, s obzirom da jedno vreme bila neka pauza u kojoj je svako po nešto nagađao. Šta možemo izvesno da kažem u onom smislu da neće se ekipa rasturati u onom smislu kako su neki pričali, ekipa koja je prošle godine bila na domak najvišeg cilja? Pa dobro, jednostavno neke stvari ne mogu baš telefonu da se reše. Imao sam neki dan, dva slobodno, pa sam došao do Pirota da rešimo stvari vezano za ekipu. Kap koja je predala čašu, bio je odlazak Lukanovića. Bez ikakvog razmišljenja sam rekao i Rašiću da bi bilo dobro da dođe, da se dogovorimo za sledeću sezonu i smatram da, kao što sam već milion puta rekao, da ono što je dobro ne bi trebalo da se menja. Pustili smo sem Rašića da ostavimo i Filipovića, tu su joj i momci iz Pirota, tako da prosto još da razgovaramo sa Rajičevićem i naravno, kao što već sami znate, Danilović je otišao uz Mihanovića i Kosanović je prestao sa aktivnim imenjem košarke, tako da ćemo na njihova ta upražnjena mesta dovedemo adekvatna pojačana. I Gaćinović, koliko si mi rekao? Tako, Gaćinović smo se zahvalili, mislim da u ovom trenutku želimo da se pojačamo na te pozicije. Vratit ćemo se, Lazare, ono što je važno, tvoj ostanak u Pirotu na neki način ima težinu u onom smislu da ćemo one koji su bili, koji su nosili igru, da ćemo ih sačuvati. Pretpostavljam da na osnovama onoga što je bilo u prošloj sezoni, da je to jedan od razloga tvoje odluke da se, da tako kažem, vratiš u Pirot. Dobro je, meni je ovde stvarno bilo prelepo, ja nemam šta da krijem, rekao sam i na kraju prošle sezone, kad sam pogovarao neki prvi pregovori sa upravom, da je meni ovde stvarno lepo, osjećam se lepo, imam odličnu saradnju i sa upravom i sa trenerom, tako da nije, osim nekih finansija nije bilo nikakvih prepreka da ja se vratim ovde. Mislim da će ova sezona biti isto uspešna kao koliko je prošla, sad smo u nekom sklapanju tima, ako dovedemo ta neka adekvatna plaćanja, mislim, ja ne sam imao trenerov izbor da će to da će napraviti kako je. Mislim da ćemo biti stvarno ono osveženje ove godine, malo smo i podmladili na tu ekipu, tako da smatram da će Google da pravi potez u prvi. Ja sam juče razgovarao sa Sanelom, on pre svega iz porodičnih razloga mora da ostane u Leskovcu, kako mi je rekao, srce mu je pola u Pirotu, pola tamo. On je zaista ostavio snažan utisak i vi ste kao ekipa, kao porodica delovali veoma snažno, što je veoma značajno. Nadam se da će se to na neki način nastaviti sa nekim novim Sanelom ili sa nekim novim Kosanovićem i tako dalje. Ja mislim, smatram da to je jedan veliki gubitak za nas, ipak je on bio naš kapitan. Iskusan je igrač kroz ovu ligu i ligu više, mnogo nam je značio. Nažalost, on je uspio da se dogovori s upravom i našao je bolju varijantu za njega i ja možemo se u sreću i vidimo se na terenu. Mihajlo, sad, ajmo, dakle, nećemo još o imenima ko dolazi, s obzirom da je to u toku. Juče imamo razgovor sa ljudima iz rukovodstva, pretpostavljam da će se sve ono što je potrebno do kraja prvenstva obezbediti. Tvoje razmišljanja u onom pravcu, dvojka, trojka, četvorka, petica, šta nam treba da popunimo ovaj roster? Generalno, opet se navežem na priču Rašića, jako je teško zameniti Mukanovića. Prošle godine je Mukanović bio bukvalno cijela igra vrtela oko njega i oko Danilovića. Naravno, mi ćemo pokušati da dovedemo približno dobre igrače kao što su njih dvojica bili, tako da su te pozicije 2 i pozicija 5 na tim pozicijama u zdravom deficitu i naravno pozicija 1. Smatram, kada smo doveli te 3 pozicije, mislim da onda, kao što je rekao Rašić, onda ćemo sigurno imati jednu dobru sezonu i bit ćemo jedno osveženje svima ovoga. Ono što je bila posebna vrednost, a tu je tvoja procena došla do izražaja, to je da su ovde došli dobri momci, dobri ljudi koji su
i bili primljeni od Piroćanaca, ali su i na sve one sportske i ljudske načine mnogo dali Pirotu. Tako da su nezaboravne mnoge utakmice ostale. Verujem da će ta homogenost i ta priča zbog koje i Lazar ostaje, da ćeš uspeti da napraviš neku novu porodicu. To je prvi uslov i prva stvar kod selekcije igrača, jeste kakvi su ljudi. Nije teško dovesti igrača. Treba vidjeti kako su ti ljudi i da li ti ljudi mogu se uklopiti u već novu situaciju, u nastalu atmosferu koja traje već drugu godinu. Mislim da je to te lepo ocenili i videli da stvarno ovi momci su samo dobri. Ni u jednom trenutku bilo je tu i velikih problema i rezultatskih i finansijskih, ako se dobro sećate, znači super, da 3 mjeseca nismo primili platu po se tim stvarima. Svuda je toga bilo. Naravno, ali opet smo zadržali kvalitetan rad i rezultate, tako da tu sam ja vidio da ta ekipa ima karakter i da karakterom možemo da dostignemo mnogo veće cilje nego što postignemo. Ajde tako da kažemo, od ovih Piroćanaca čujem da ćete vratiti Stojanovića. Da, Skansija Stojanovića pregovaramo, pošto je sad i novo pravilo da mogu 6 igrača na 27 lojera, tako da je to za nas velika prednost što mi nemamo više ograničenja kao što je bilo prošle godine, smo imali pravo samo 4, tako da ćemo najvratnije, pregovarali su ljudi iz kluba sa Skansijem, tu su naravno tu je Matija, Pendić, Borko, Luka i naravno nam je cilj da zadržimo i da njih podignemo, pogotovo je mlađe, podignemo neki viši nivo i da sledeće godine možemo da računamo i na Luku i na Borka. Lazar, vi ste u prošloj sezoni na svakoj utakmici okupljali veliki broj gledalaca, podigli visoku lestvicu, bili smo kandidati za najviši plasman, stalno bili u vrhu. Očekuješ nastavak takve priče? Ja stvarno očekujem se, osim toga za mene bi bilo neuspešno. Jer je ipak, eto, što kažem, Karlo vraća se iz Kansi, jako bitan šap, ja mislim da za ovu godinu doneće nam on, eto, i neke ljude sigurno na tribinu. Treba u principu što više Piroćanaca da bude jasno za to. I lakše i nama, da se onda i mi, eto, osjetimo kao da smo domaći igrači, da ta publika, eto, nas podrži kao i prošle godine i da nastavimo taj dobar program i da se dobro sradimo. 10. si ovde na startu, jer tako? Da. Mihajlo, samo o tome, 10. počinju pripreme, ti nećeš biti ovde, ali koji su prvi koraci? Nije, ako 10. ćemo da okupimo igrače, počinju pripreme. Oni će raditi sa Milanom Stavelom i sa Milanom Todorovićem. Tako da ću ja posle 16. kad se bude pratio sa evropskog prvenstva, da nastavim sa ekipom i to je to. Znati sami kako ide, trening utakmice, trenizi. Jako bitno da se dobro pripremimo, da bi mogli duže da trajemo tokom sezoni i da duže nižemo pobedu. Sa nestrpljenjem očekujemo da vidimo kako se ekipa formirati i o tome više nećemo do trenutka dok se stvari ne budu postavile na svoje mesto. Za kraj, samo kratko, raport sa priprema kadetske reprezentacije. Da, mi smo odradili u 23. koje je danas odradili bazične pripreme na Zlatiboru. Nakon toga smo bili u Vršcu, bili u Beogradu. Odigrali smo niz nekoliko par utakmica, oni su trenutno sad na turniru u Francusku, ja sam došao ovde da završimo ove stvari vezane za klub. Nemamo neke, malo imamo problem sa rezultatima, pobedili smo dve utakmice, pobedili smo EOF i švajcarsku prezentaciju, imamo dva poraza od Nemaca i evo sam na evropskom prvenstvu smo izgubili od Litvanaca i Italijana 6 razlike, danas igramo sa Francuzima. Ali dobro, mislim da će doći i rezultati, dobro se radi, dobro se trenira. Imali smo mali problem, naravno, sa povredama, ali dobro. Mihajlo, Lazare, očekujem od 10. pa tamo nadalje sve do početka prvenstva da se ponovo napravi dobra atmosfera, da se napravi dobar tim i da ponovo Hala Kej bude mesto gde ćemo se radovati. Daj Bože. Daj Bože. Srećno.